Dobrodošli u emisiju Beograd na prvom mestu. Ja sam Nataša Obračević, a u narednih pola sata gledat ćete. Na svih 10 gradskih opština podjednako se obavljaju poslovi uređenja javnih zelenih površina koji su u programu Zelenila Beograd. Zato Rusi mogu dosta popiju da se ne napiju. Pa upravo tako, morate stvoriti podlog. Zašto krastavci u medu? Imate kiselinu, konzumiranjem alkohola gubite šećer, imate med u krastavcima i super. Ono što možemo da očekujemo u Srbiji, Beogradu i u Srbiji pre svega jeste rast srednje temperature. To svi modeli predviđaju u rasponu od 1,5 do 4 stepena. On je obećali to, Bog zna, Đilas je obećavao 100 puta. Ne znam, ovaj možda je bolji sada. Bolje. Ja mislim da je bolji. Iz gradskog zelenila poručuju da se svakodnevno trude da Beograd bude što lepši. Mi smo bili na Kalemegdanu i proveravali šta oni to trenutno rade. Nalazimo se ovdje na Kalemegdanu i radnice gradskog zelenila Beograd nešto rade. Mislim da je pleve neko cveće. Trenutno je ovde akcija, međutim vi po celom gradu, na celoj teritoriji Beograda, u svim opštinama imate akcije sinhronizovano svakodnevno. Tako je. Trenutno u toku su radovi na košenju i to je najobimniji posao koji naši radnice izvode na javnim zelenim površinama. Kosimo preko 2000 hektara travnatih površina. Podjednako se radi košenje na svih 10 opština. Što se tiče stambenih naselja, završili smo drugi krug košenja, ulazimo u treći. Što se tiče saobraćajnica i skverova, tu već kosimo po 5. put, a parkove kosimo već 10. put. Takođe za nama je i sadnja letnjeg cvetnog rasada. Posađeno je na teritoriji grada Beograda 440.000 komada cvetnica letnjeg cvetnog rasada, a sada su u toku poslovi na okopavanju cvetnog rasada, na okopavanju ruža, perena, zatim orezivanju žive ograde. Takođe je seča suvih grana i suvih stabala u toku i naši radnici rade na radovima orezivanja grana koje smetaju vertikalnoj saobraćajnoj signalizaciji. Sada radnici vredno rade, evo vidimo ovde iza vas, međutim koliko Beograđani čuvaju te sadnice, da li se dešavalo možda da uzimaju, da li ste videli da nešto negde fali i kako uopšte da se izborimo sa tim problemom, ako ga ima? Dešava se, nažalost, svakodnevno, pogotovo nakon sadnje cvetnog letnjeg rasada, dešava se da nestane rasad sa javnih zelenih površina. Mi apelujemo na sve sugrađane da čuvaju zato što nam to ulepšava grad i to je jedno, znači sve zelene površine su jedno javno dobro u kome svi zajedno trebamo da uživamo i trebamo zajedno to da čuvamo. Naravno, mi se trudimo da sve ono što nestane ili što se uništi, polomi na našim površinama naknadno popravimo ili posadimo, ali opet jedan apel svim sugrađanima da čuvamo zajedno to. Je li naporno ovde da se radi? Onako. Šta je trenutno u toku? Koji radovi? Imamo okopavanje ovog sezonskog cveća koje smo skoro posadili. Inače, ovo je vinka. A recite mi kako ona cveta, koliko dugo, kako se održava? Pa cveta ove sezone, znači to je sezonsko cveće, znači cveta jednu sezonu i održava se tako, trenutno smo je prihranjivali, okopavamo, polivamo i onda se ona razbohori i treba da pokrije ovu površinu sa svojim bojama. Trenutno ste ovde na Kalemegdanu, a gde ste još radili, gde ste još sadili? Pa sadili smo centar, znači Skupština, onda Trg Nikole Pašića. Onaj deo ispred Skupštine. Da, i jedne i druge Skupštine, onda Trg Nikole Pašića, Studentski trg, onda kod Konja smo onda isto, oni bubrezi, to su isto naše površine. Imamo Cveto Zuzorić, Francuskinju, Perene po Kalemegdanu, Dosta toga vidim. Milana Rakića, ne znam još nešto da ne znam, Akademski park gde isto imamo lepe ove cvetne površine. Znači sve to vi radite sa vašim timom? Da. Sada ono što mene zanima, da li su Beograđani nekada nesavesni, pa ono što vi posadite, oni prođu i čupnu i odnesu to kod sebe kući, stave na terasu. Srećete sa tim situacijama? Pa srećemo se veoma često, znači mi danas posadimo, sutra dan već ne nađemo određenu količinu cveća tu, znači počupano ili je uvaljano ili tako. I šta radite ovde? Pa moramo da zamenimo sa drugim cvećem.
O klimatskim promenama u urbanim sredinama prošle nedelje raspravljalo se na panel raspravi u Domu omladine. Projekat Klima se menja, a ti je u stvari novi program Centra za unapređenje životne sredine. Cilj tog programa pre svega je da se pokrene jedan diskurs o klimatskim promenama, dakle da se malo više priča o klimatskim promenama, to više ne bude samo medijska tema, da to bude tema koja će postati deo obrazovanja, jer jako je važno da mladi studenti, mladi stručnjaci pre svega budu obrazovani o svemu tome, jer za 20 do 30 godina, kada oni već budu postali stručnjaci i donosioci odluka, klimatske promene će već imati izuzetno veće efekte nego što imaju sada. Ono što možemo da očekujemo u Srbiji, u Beogradu i u Srbiji pre svega, jeste rast srednje temperature. To svi modeli predviđaju u rasponu od 1,5 do 4 stepena. Ukratko to će značiti da će biti više ekstremnih vremenskih prilika, pojavljivaće se poplave malo češće, pojavljivaće se suše češće, moraće da se menjaju neke vrste u poljoprivredi, dakle očekuje nas jedna velika promena i vreme je da počnemo se pripremati za tako nešto. Klimatske promene su prema onome što tvrde naučnici naša svakodnevica, to je nešto sa čim živimo. Te klimatske promene su takođe prema onome što vodeći svetski naučnici tvrde delimično uzrokovane i ljudskim aktivnostima, odnosno emisijama gasova koji imaju takozvani efekat staklene bašte. Klima se naravno menja i ciklusi promene klime su poznati kroz istoriju, poznati veliki srpski naučnik Milutin Milanković je izišao sa jednom teorijom klimatskih ciklusa koja je poslužila današnjim naučnicima da utvrde da promene klime koje se dešavaju nisu te promene klime, već su te promene klime dodatno pojačane ljudskim aktivnostima. Dakle, ljudi utiču na promene klime, mogu da smanje svoj uticaj na promenu klime i to je ono čime se bavi Okvirna konvencija Ujedinjenih nacija o promeni klime i to je ono što je Evropska unija prepoznala i ugradila u svoj paket Evropske unije o klimi i energiji. U Zavodu za udžbenike prošle nedelje potpisan je ugovor o izdavanju enciklopedije srpskog naroda. U toku izrada velike enciklopedije srpskog naroda u saradnji sa Maticom srpskom, sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti. Međutim, to je jako veliki projekat, to je enciklopedija u 10 tomova i on neće biti skoro kompletiran. Naravno da je potpuno jasno da jedno društvo mora da ima jedno takvo izdanje kao što je enciklopedija, a sa druge strane isto tako da to bude dostupno svim domovima svih građana u Srbiji. Dakle, Službeni glasnik i Zavod za udžbenike odlučili su zbog toga da u toku narednih godinu do godinu i po dana kompletiraju jednu malu enciklopediju srpskog naroda koja je bila u 2 toma. Pošto postoji već jedna kao 1 tom, ovo je bilo zapravo prošireno i dopunjeno izdanje i naravno svakako daleko jeftinije i daleko pristupačnije svim našim građanima. To je enciklopedija koja je u kulturnom, u obrazovnom smislu važna za nas, isto tako važna je za negovanje našeg identiteta, pogotovo sada kada se nalazimo u samom predvorju Evropske unije. To će sigurno biti zanimljivo izdanje i za sve naše sunarodnike koje žive u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj, Hrvatskoj, Crnoj Gori, u Nemačkoj, Francuskoj i tako dalje i širom sveta. Dakle, mi očekujemo da će to da bude završeno u jednom razumnom roku i na taj način mi ćemo se kao dva državna izdavača zapravo odužiti našem narodu. Svakog utorka i nedelje svi domaći, ali i strani turisti moći će da posete sva ona mesta koje je Nikola Tesla obilazio kada je boravio u Beogradu. Dobrodošli i pre svega hvala medijima na velikom odazivu, što je malo čudno kad je u pitanju turizam i kultura, ali meni je puno srce jer upravo postavljamo jednu novu redovnu turu u okviru programa redovnih razgledanja Beograda, namenjena i stranim turistima, ali naravno i našim ljudima. Tura će ići utorkom i nedeljom, podelili smo u 2 dela. Utorkom jedan deo koji će trajati u 3 sata, znači peške i minibusom kombinacija, nedeljom isto ta tura i naravno nedeljom imamo produžetak do manastira Šišatovac
Šišatovac i do Zmajovine kuće u Sremskoj Kamenici. Tura je namenjena pre svega da se na jedan lep način prikaže delo Nikole Tesle, da se ponudi turistički program i kulturni program Beograda i naravno trajaće oko 3 sata. Krećemo od muzeja Nikole Tesle u 4 popodne utorkom, u 10 nedeljom. Nakon toga odlazimo u Elektrotehnički fakultet da se po prvi put otvaraju 100-godišnji kabineti i bit će jako interesantno to pogledati. Naravno, posećujemo i Muzej nauke i tehnike i završavamo s jednim lepim osveženjem u Square 9 hotelu i posluženjem Teslinog kolača, kome se mi jako radujem jer je posebno napravljen, znači u obliku elektriciteta i napravljen je za ovu turu. Tako da se Beograd može ponositi kao što imamo Mozart kugle u Beču, tako će Beograd imati Teslin kolač. Nedelju smo namenili za malo dužu posetu. Prva tura kraća koja je oko 3 sata, druga će biti već jedan celodnevni izlet sa produžetkom, kao što sam rekla, manastiru Šišatovac i Zmajovine kući. Zašto? Jer smo želeli da prikažemo Teslu pored jednog njegovog naučnog rada, genija u jednom domenu, ali zato i velikog patriotu, ljubitelja, njegov odnos prema pesniku Zmajovi, prema isto tako svojoj naciji, religiji i mislim da će to dati jedan dublji smisao. Još jedna humanitarna utakmica prošle nedelje odigrana je u sportskom centru Voždovac. Sva sredstva prikupljena su za one koji su postradali u poplavama. Pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srpske, Rukometni savez Srbije i Rukometni savez Beograda su okupili legende rukometa da damo svoj mali doprinos pomoć ugroženima u ovim poplavama. Ta pomoć mora da traje sigurno mesecima i Rukometni savez i Srbije i Beograda će s vremena na vreme organizovati slične manifestacije kako bismo skupljali i pomoć, a i ličnim doprinosom pomogli da se svi vrate svojim kućama i da opet Srbija i ta ugrožena mesta žive normalno. Koliko često učestvujete u humanitarnim akcijama? Pa stvarno koliko god mogu, koliko god mi da kažem dozvoljava vrijeme. To je bio slučaj ranije koliko mi dozvoljava vrijeme, a sad posle ovih poplava i nemilih dešavanja pokušavam stvarno sve neke druge svoje obaveze da stavim u neki drugi plan i uvijek da se odazovem na svaku humanitarnu akciju, da organizujem i da pomognem u svakom smislu, i prisustvom, i finansijski. I ja da kažem nekim posticajem kao sportista i prvenstveno kao čovjek. Tako da pogotovo poslije ovoga, poslije poplava, maksimalno sam uključen u sve te akcije, te humanitarne akcije. A koliko često učestvuješ u humanitarnim akcijama? Kad god mogu, stvarno. I naravno kada procenim da od toga niko nema korist osim onih kojima je zaista potrebno. Pa ja iskreno svaki put gde sam i pozvana i naše mlađe selekcije iz Zvezde puno rade na takvim stvarima, tako da je to jedna obaveza svih nas, nažalost. Najviše se održavaju zbog nekih tragedija, ali jednostavno ono što je meni puno srce posle svega ovoga bilo, i to sam rekao juče, što je zaista pokazano jedno zajedništvo ogromno, pogotovo kod mladih ljudi koji su volontera, koji su danonoćno bili. Ja sam bio na Marakani gore, bukvalno su spavali na tribinama Marakane, po 17-18 sati su bili. To je nešto stvarno onako što sa ponosom gledaš i zaista sam bio ponosan na celu Srbiju u ovom trenutku. Jedna od najlepših i najvećih igraonica u Beogradu nosi ime Beogradić. Mi smo tamo bili i odlično smo se proveli. Ovo je kreativni centar Beogradić. Može da se zabavi cela porodica. Centar je za celu porodicu. Naravno, roditelji mogu da se provozaju sa svojom decom kako u brodićima, tako i na kartingu kod nas. Imamo jedinstveni 3D lavirint sa roller coasterom koji je jedinstven bukvalno u našem gradu. Ceo centar je na 1700 kvadrata, što nije malo. Da. Imamo i društvo ovde. Da. Dobro. Reci mi kada je igraonica otvorena? Igraonica je otvorena početkom februara. Od tad postojimo, radno vreme nam je radnim danima od 1 do 21 čas, vikendom od 10
ujutru do 21 takođe. Organizujete i proslav nove godine. Imamo organizaciju rođendana, takođe naš catering uključen u celu priču, profesionalni animatori. Imate ove devojke koje nadgledaju da deca budu sigurna i bezbedna? I devojke i momke koji rade ovaj posao, da budu sigurne, naravno deca mogu da se igraju sama, mogu i sa svojim roditeljima, roditelji mogu da budu i u našem kafiću, da nadgledaju svoju decu dok se igraju. Ono što je za igronicu najbitnije, to je da ste vi jedinstveni, jer recimo ja nigde nisam videla bazenčić ovako, ni jednu igronicu. Pa nigde nećete vidjeti sve ove stvari na okupu, bukvalno, nego ćete vidjeti pojedinačno. Imamo, znači, veštačko jezero sa brodićima, imamo karting, 3D labirint, 5D bioskop, takođe trambolinu koja je neizostavna u svakoj igraonici. Jovana će da nam objasni kako da roditelja i deca zajedno sa njima pronađu ovu igraonicu. Mi se nalazimo na Savskom pristaništu, od Novog mosta na Adi, skrenete levo ka Savskom pristaništu i naći ćete, imate putokaz, naći ćete nas lako. Ili kraće preko puta Buvljaka. Ili kraće preko puta otvorenog tržnog centra. Samo pozovemo sve roditelje i decu da dođu u igraonicu Beogradić, Savski nasip 7, da se lepo zabave i provedu. Kao što je to učinila ekipa emisije Beograd na prvom mestu. Hvala. Molim. Da li Rusi više vole dobro da pojedu ili da popiju? I šta se sve nalazilo na carskoj ruskoj trpezi? Pogledajte u narednom prilogu. Pored srpske trpeze, zatim francuske carske trpeze, večeras ovdje u hotelu Park imali smo i rusku carsku trpezu. Evo, ja sam mislio da će to biti najjednostavnija, najprostija trpeza, kad sam pogledao jela od koje se namirnice pripremaju, međutim malo sam se i ja precenio, prevario, jer stvarno je dosta zahtevna. Svako jelo traži dosta rada oko pripremanja. Veliki broj predjela, hladnih, supe i čorbe, topla predjela, 6 vrsta jela na tanjiru kao glavno jelo, 3 vrste kolača na tanjiru kao poslastica, znači bilo je to malo teže pripremiti. Ono što je meni interesantno, to su neke knedle koje su punjene nekim mesom. O čemu je zapravo reč? Znači, to su peljmeni, imate uradski peljmeni, imate ukrajinski peljmeni, sibirski peljmeni, ruski peljmeni, više. Međutim, ovi su interesantni, pripremljeni od 3 vrste mesa. Nije teško spremiti, znači samo vam treba kora, ona što se rezanci prave za supu, 3 vrste mesa, rekao sam jagnjeće, teleće i svinjsko, u procentima 30% svinjetina, 40% jagnjetina i 40% govedina. Bilo je nešto što je podsjećalo i na našu musaku? Jeste musaka, ali ne od nekog povrća naše, nego od palačinaka. Interesantno jelo. Ne zaliva se sa royal masom od mleka i jaja, nego kisela pavlaka i jaja. I vrlo ukusno, pa sam se iznenadio. Prvi put to radim i spremam. Inače, veliki utisak je ostavila ruska okroška. Znači, to je hladna ruska supa koja se spravi od ruskog kvasa, ali original ruski kvas. Goveđa supa mora da bude jako ohlađena, šunka, kuvana piletina, kiseli krastavac i dosta mirođije i jogurt koji sam zaboravio da kažem. Međutim, stavlja se u toj supi i led. Kad vi tu supu konzumirate, znači kako se led topi u samoj supi, vama se menja ukus u ustima. Tako da ispade da ste jeli 5 vrsta supe, u stvari je jedna bila servirana. Najvažnija stvar je kada govorimo o ruskoj trpezi da moramo da gledamo iz 2 pravca. Znači, jedan pravac je savremena ruska trpeza koja uopšte nema neku karakterističnu liniju ni uopšte cenjena u svetu. Znači, osim čorbi za kojih ja tvrdim da su verovatno najbolji, fantastičnih peciva, sve ostalo je zanemarljivo. Ali, ruska carska trpeza, znači od srednjeg veka preko Ivana Groznog do jednog perioda prosvećenog apsolutizma, da tako kažemo, Petar Veliki, Elisaveta Petrovna, Katarina Velika naročito,
pa do kraja Romanovih, to je bila verovatno najjača trpeza Evrope. Što je bilo najzastupljenije na ruskoj carskoj trpezi? Na ruskoj carskoj trpezi, znate, Velika Rusija podeljena na nekoliko regija, svaka regija ima svoje karakteristike. Moji favoriti su uvek pri Kavkazije i pri Uralje, znači Kavkaz, Jermenija, Gruzija i tako dalje. Ural gde dominira jagnjeće meso, mi smo drugi put pokazali jedno jelo za koje je Puškin rekao da je savršenstvo ukusa, da je to vrh gastronomije svetske, to je kčuk. Jagnjetina u mleku, odnosno u ovom slučaju pravili smo i u kefiru i to je zaista nešto fascinantno. Pored toga, što je još karakteristično? Pored toga, bužanjinu smo gledali, znači imali prilike da probamo, to je svinjski but koji se uvije u lanenu krpu, kuva se u mirisnom senu, 5 sati do prvog ključa na jako tihoj vatri, onda se iznese na promiju da ga malo vetar išamara i tek onda idemo do termičke obrade i kad probate to uopšte ne znate koju vrstu jela ste jeli, koju vrstu mesa ste jeli, pardon. O tome šta im sve smeta u Beogradu i šta bi promenili na prvom mestu, pitali smo naše sugrađane. To je ono što biste vi promenili u Beogradu? 100%. I samo da švercere sklone. Jer i u ovoj robi ima dosta švercera i onda ne možemo da zaradimo ni za hleb ni za cigare. Ima dosta toga što bi se trebalo promeniti. Prvo, šta mi najviše smeta, smeta mi onaj par gore pored Skupštine i ovamo ispred predsjedništva. To je ruglo, pogledaj tamo one klupe, sve ono propalo, razumeš, park uopšte neuređen i tako dalje u centru grada. Eto, to mi najviše smeta i smeta mi kad idemo ovom ulicom ovde, pa potakne se, razumeš, niko živi to neće da popravi. Hoće, gradonačelnik je obećao da će ovi pločnici biti uskoro popravljeni. Pa on je obećao, ali to, Bog zna, Đilas je obećavao 100 puta, ne znam, ovaj možda je bolji sada. Bolje. Ja mislim da je bolji. A kad bi rekao šta mi smeta, smijali bi se mi se. Ajde malo da se smijemo. Smeta mi aljkavost. Prljav grad. Eto šta mi smeta. Samo to? Pa šta ćeš? Dobro, ako je to, onda ćemo rešiti uskoro. Kad? Ne može se to rešiti sa ovakvim ljudima. Mora kultura da reši. A mi nemamo kulture, draga moja. Ja sam mislio ove mlađe generacije će biti bolje. Su gore od nas. Pa najviše nekultura i nečistoća. Inače, fenomenalan je grad. Nego mislila sam čisto na ono bacanje papira itd. Kako to može se promeniti? Pa samo domaćim vaspitanjem, verovatno i kulturom od kuće, ne znam. Oprostite me. Pa mogu bi da bude malo sređeniji, čistiji. Šta mi smeta u Beogradu? Smeta mi što su ljudi neosjećani kad ulaze u gradski prevoz, zato što čim uđu odmah se uhvate i ne pomeraju se, a to su zaboravili da su juče isto tako oni u toj situaciji bili. Pa se pitam, ako na tako jednom malom detalju nemamo osjećaj za druge, šta je ostalo za veće i krupnije stvari? Gledali ste emisiju Beograda na prvom mestu. Vidimo se i naredne nedelje.